Nastavljamo sa učenjem hebrejskog jezika. Stigli smo do strane 20. Inače, u Izraelu kada se uči prema ovom programu, uči se 5 sati, 5 školskih časova dnevno. 6 dana u sedmici. Znači, prvi radni dan je prvi dan po Bibliji. To je prema ovome kako se danas koristi nedelja. Pa onda drugi dan ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak. I petak je, znači uči se ujutro od 8, pa bude dvočas od 8 do pola 10, pa od pola 10 do 10 je pauza, pa onda bude još jedan dvočas, pa još jedan čas. Bude još jedan dvočas, znači od 10 do pola 12, pa 15 minuta pauze i onda još jedan čas do pola 1. I tako nedelja, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, a petak, zaboravio sam, mislim da je petak malo skraćeno ili je isto 5 časova, nisam siguran. Petak je malo skraćeno. Subota nema nastave. I uči se po ovom udžbeniku, tako da se sve ovo što učimo i tamo uči, samo se sve mnogo više ponavlja, pa onda između sebe se razgovara i tako dalje, tako dalje. I obično ovaj kurs prvi, Alef, se završi negde za jedno polugodište. Pa se onda uči sledeći kurs, Bet, koji se isto završi za jedno polugodište. Otprilike, to je neka mera. I kad završe taj Bet kurs, onda mogu da se zapošljavaju već solidno barataju hebrejskim. Vrlo, vrlo dobro barataju hebrejskim. Iako posle ovog kursa koji, ovog Alef kursa, čovjek jako puno nauči. Za neku normalnu komunikaciju treba nekih stotinjak reči. Ok, znači stigli smo do strane 20. Strana 20 u knjizi. Učit ćemo jedno slovo koje smo već učili, ali u jednoj posebnoj formi. Naime, u hebrejskom jeziku postoje određena slova koja kada se nađu na kraju reči, ta slova se drugačije pišu. I danas ćemo da učimo jedno slovo koje kada se nađe na kraju reči, piše se malo drugačije. U pitanju je slovo mem ili m. Vidite kako izgleda to slovo. Znači, ako je ovo linija u okviru koje pišemo, učili smo slovo mem, to je ovo slovo. Međutim, ukoliko se slovo mem nađe na kraju reči, onda se ne piše ovako, nego se piše ovako. Znači, kao da pravite krug i onda spustite crtu dole. Kreće se odavde. Krug i onda se spustite ovde dole. I to se zove mem na kraju reči ili hebrejski mem sofit. Sof na hebrejskom znači kraj, sofit znači krajnji. Mem na kraju, mem krajnji. Slovo mem na kraju reči. Mem sofit. Znači mem sofit. I sad ćemo da učimo neke nove reči. I na kraju tih reči vidjet ćemo ovo slovo mem sofit. Čitaj naslov lekcije.
Šalom. Šalom. Evo vidite ovde na kraju reči šalom imate ovo mem sofit. Ovo slovo mem koji izgleda ovako na kraju reči. Šalom znači mir, a u isto vreme znači i pozdrav, zdravo. Kad nekome kažete šalom, to znači da ga pozdravljate. To znači kao da mu kažete zdravo. Šalom. U našim prevodima često čitamo mir tebi. Znači nekome nazivaš mir, pozivaš mu mir. Jer mir je najvažnija stvar u životu, da čovjek ima mir. Kao što ćemo uskoro da vidimo. Šalom. Mi bi rekli zdravo. Doslovno mir tebi. Šalom. On ti nazdravlja i poziva mir. Vežba broj 1, prva reč u desnom stupcu. Ham. Ham znači toplo, odnosno topao, muški, a može da bude i prilog, toplo, kao što ćemo vidjeti kasnije iz konteksta. Ham znači topao, muški, za muški rod, a može da bude i prilog toplo. Sljedeća reč. Jam. Jam znači more. Jam, more. Gam. Treća reč je gam. Gam znači takođe. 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 Naprimjer, ani gar be Eilat. Ja stanujem ili živim u Eilatu. Gam Jovana gara be Eilat. Takođe Jovana stanuje u Eilatu. Znači gam znači takođe. Sljedeća četvrta reč u desnom stupcu. Jom. Jom znači dan. Jom znači dan. Peta reč. Hajom. Hajom. Znači isto kao jom, prethodna reč, samo ispred je he. Znači hajom znači danas. Znači jom znači dan, a hajom znači danas. Poslednja reč u desnom stupcu. Šam. Šam znači tamo. Ima ovde, tu reč još nismo učili. Tamo znači šam, tamo se neko nalazi. Šam, miroljub, tamo je miroljub. Šam. Levi stubac, prva reč. Atem. Atem. Učili smo ličnu zamenicu ti, ata za muško i at za žensko. Znači, muško ti se kaže ata. A kada se obraćamo muškarcima, kojih je više, vi, te su muškarci, ili gde su muškarci i žene. Znači, ako su tamo na nekom skupu muškarci samo, ili muškarci i žene, to se tretira kao da su sve muškarci. I onda im se obraćamo sa atem. To je ova prva reč. Atem. Ako su sve žene, onda ima druga reč. Ako su samo žene, onda ima druga reč. A ako su samo muškarci i muškarci i žene, onda je kao da su, onda se obraćamo kao da su sve muškarci. Atem. Znači, možda bude 100 žena i jedan muškarac. Obraćamo se kao da su sve muškarci u hebrejskom jeziku. Atem.
Znači, a ta, ti, muškarac, a vi, muškarci, ili muškarci žene, a tem. Sledeće. Hem. Hem. Hem znači oni. Samo muškarci. Ili muškarci i žene. Imali smo on, muškarac, hu, a oni, znači hu, on, na hebrejskom, a oni je hem, muškarci, kad ih je više, ili kad su muškarci i žene. Kad su samo žene, ima druga lična zamenica, to ćemo učiti malo kasnije. Četvrta reč u levom stupcu. Treća. Aha, izvinjam se, treća. Lehem. Lehem znači hleb. Ili kruh. Bread. Englesko. Lehem. Znači nije lehem, nego lehem. Lehem. Na prvom, često se u hebrejskom na zadnjem slogu je akcenat, ovde je na prvom slogu. Lehem. Četvrta reč. Maim. Maim. Maim znači voda. Znači hleb i voda. Dve najvažnije namirnice. Znači, maim je voda. Ispod maim? Šalom. Šalom. To smo spominjali. Šalom znači mir, ali znači i pozdrav, zdravo. Mir tebi. Mi ćemo ga prevoditi kao zdravo. Ili može mir tebi, možemo i tako da ga prevodimo. I zadnja reč u levom stupcu, koja je jedna od najvažnijih reči u hebrejskom jeziku, to je reč... Jerušalajim. Jerušalajim. Jerušalajim je ime za grad Jerusalim. Jerušalajim. Jerušalajim znači grad mira. Znači mir. Vidjet ćemo kako se u hebrejskom jeziku ljudi pitaju za zdravlje. Kada on pita kako si, on kaže, to ćemo učiti malo kasnije, ma šlom ha, kakav je tvoj mir? Ma šalom leha, kakav je tvoj mir? Mir je najvažnija stvar u životu. Mir. I zato se grad velikoga cara, tvorca svemira, grad na zemlji, njegov grad se zove grad mira. Jerušalajim. Tako se čita. Jerušalajim. Jerušalajim ili Jerusalim se sastoji iz dve reči. Ir, što znači grad, i šalom, što znači mir. Kada se spoji ir i šalom, ne kaže se ir šalom, nego postoji u hebrejskom, to ćemo kasnije učiti kako se, kad se dve reči spoje, kako neki samoglasnici nestanu, i onda bude Jerušalajim. Znači, Jerusalim se sastoji iz dve reči. Ir, grad, šalom, mir. Jerušalajim. Grad mira. I ono što ovom svetu najviše fali, što je najvažnije u životu, to je mir. Najprodavaniji lekovi su antidepresivi, jer ljudi nemaju mir. Znači, glavni grad na planeti Zemlji, najvažniji grad na planeti Zemlji je Jerusalim, grad mira. Grad mira, grad velikoga cara, tvorca svemira. Jerušalajim,
grad mira. Ispod na strani 20 imamo vežbu u kojoj ćemo da učimo kako se pravi muška množina. Znači, čitat ćemo imenice, čitat ćemo glagole u muškom rodu, to je ovde ispisano sa desne strane, a onda ćemo da učimo kako se pravi muška množina od muške jednine, kako se pravi muška množina. Prva reč. Ah. Ah znači brat. Množina se pravi tako što se na kraju doda nastavak im. Znači, ah, i na kraju se doda im. Znači, ide ovde tačka, pa ona čakica ili slovo jod, i onda mem sofit. Znači, tačka, crtica, znači i, i mem, ovo je nastavak za mušku množinu. Im. Postoje neki retki izuzeci kada muška množina se ne završava sa im, to su retki, to su izuzeci, ali ovo je u najvećem broju slučajeva. Znači, dodajete im. Im. I najpoznatija reč koja sadrži nastavak im je reč Elohim. Elohim. Videli smo da je El oznaka za Boga. Vidjet ćemo u hebrejskom tekstu, kad čitamo Bibliju, postoji Eloah, jednina, a množina je Elohim. I u početku prva reč u Bibliji kaže Bereshit bara Elohim, u početku stvori Bog, Elohim. Sad zašto je u množini, to je sad teologija, time se nećemo baviti s nekom dubokom teologijom, ovde ćemo se baviti samo sa tim nekim stvarima, čisto da učimo hebrejski jezik i neke osnovne stvari koje su povezane hebrejskim jezikom i teologijom, koje su povezane, te neke elementarne stvari ćemo da spomenemo, a teologiju prepuštam vama, da se bavite, da istražujete, da čitate Bibliju i tako dalje. Znači, ah, ahim, brat, braća. Sljedeća reč. Dag. Dag, riba. Množina. Dagim. Dagim su ribe. Znači, u našem jeziku riba je ženskog roda. U hebrejskom je riba muškog roda. Dag. Treća reč. Dod. Prevedi. Stric. Stric ili teče ili ujak. Množina. Dodim. Dodim. Četvrta reč. Jeled, dečak. Jeled, dečak. Množina. Jeladim. Znači, množina nije jeledim, nego jeladim. Znači, jeladim. Ovde je sad malo izmenjeno. Znači, ima jeled. Jeled. Ali množina je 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 la dim.
Znači jeladim, znači jeled, množina jeladim. Znači nije jeledim, nego jeladim. Jeled, jeladim. Jeled, jeladim. Znači ima tako nekih malo odstupanja. I to mora se nauči na pamet. Jeled, jeladim. Sljedeća reč. Hag. Hag je praznik. Množina? Hagim. Hagim. Praznici. Dalje. Hajal. Hajal je vojnik. To je nova reč. Vojnik. Hajal. Množina? Hajalim. No, množina je hajalim. Ispod ima glagol. Ja nisam siguran da li je hajalim ili hajelim. To bi trebalo da se proveri. Ali je nastavak im. Mislim da je hajalim. Ja ću reći ako nešto ne znam. Nisam proverio. Da li je hajalim ili hajelim. Mislim da je hajalim. A treća reč od ozdo. Ba. Ba znači dolazi muško ili ide muško. Kako je bilo idu muškarci? Baim. Baim. Kad ulazite u Jerusalim, penjete se od Tel Aviva uzbrdo da se popnete u Jerusalim. I kad ulazite u Jerusalim, tamo su sve oko krivine, penjete se uzbrdo. I na jednoj krivini, da se skreće u levo, na brdu ovako stoji veliki natpis i piše Bruhim Habaim. Evo ovde učimo Baim. Baim dolazi. Bruhim znači blagosloveni. Blagosloveni oni koji dolaze. Tako vas pozdravljaju na ulazu u Jerusalim. Bruhim Habaim. Odnosno, ovo Habaim, ha je oni koji dolaze. Blagosloveni, neka su blagosloveni oni koji dolaze. Znači, pozdravljaju vas kad ulazite u Jerusalim. Bruhim Habaim. Baim, dolaze. Baim je muška množina ili ako su i muškarci i žene zajedno. Bruhim habaim. Znači ba, baim. Predzadnja reč u stupcu. Gar stanuje. Gar stanuje ili živi. Garim. Garim. Znači muškarci garim. Garim. Zadnja reč. Lomed. Lomed. Uči. Lomed uči, a kako bi uči jedan muškarac. A kako bi bilo muškarci više njih, množina? Lomdim. Znači lomdim. Znači ovde je lomed, nije lomedim. Znači nije lomedim, nego lomdim. Tu ima sad ova, to su ovako neke znači, lomed, lomed, međutim, množina nije ovo e, nego budu one dve tačke koje se ne čitaju i onda ide ovde im. Lomdim, lomed, znači, hulomed, on uči, ali hem, oni uče, lomdim. Ne lomedim, nego lomdim, hem lomdim. Na strani 20 dole imamo treću vežbu. Sa desne strane su rečenice u muškom rodu, treba da se napišu u ženskom rodu. Čitaj prvu rečenicu, prevedi, pa onda je izgovori u ženskom rodu. Dani hajal. Dani je vojnik. Hana hajelet. Sa levo piše Hana hajelet. Znači, hajal je muški vojnik, muškarac,
Hayal, znači nije žena koja je vojnik Hayala, nego Hayelet. To mora se naučiti na pamet. Hayelet je žena vojnikinja. Znači žena vojnik je Hayelet. Inače u Izraelu žene služe vojsku 2 godine, a muškarci služe vojsku 3 godine. Tako da tamo ćete videti na ulici puno žena koje, devojaka koje su u uniformi, koje služe vojsku. Izrael ima negde oko 7-8 miliona stanovnika, a oko njih ima 210 miliona neprijateljski raspoloženih naroda. I onda im je potrebno da im vojska bude stalno u borbenoj gotovosti. Zato imaju muškarci 3 godine vojsku, a žene 2 godine. Druga rečenica. Hu gar be Ašdod. On stanuje ili živi u Ašdodu. Znači be Ašdod. Posle ovog bet možete poučiti vertikalnu crtu da znate da su to dve reči. Be Ašdod. Hu gar be Ašdod. Sljedeća rečenica, treća. Sad u ženskom. A da, u ženskom reci. Hi gara be Ašdod. Hi gara be Ašdod. Ona živi ili stanuje u Ašdodu. Treća rečenica. Hu ba habajta. Hu ba habajta. Ovdje imamo jedan način izražavanja koji je tako specifičan u hebrejskom jeziku, kao deo hebrejskog slenga. Znači, kuća se kaže bajt. Bajt. Kuća, bajt. Ovde piše hu ba habajta. On dolazi kući. Ili on ide kući. Ali on ne kaže ovde hu ba be bajt. Ide u kuću. Ili hu ba le bajt. Ide prema kući. Kao što je bilo ono le lod, le aždod. Nego kaže habajta. Hu ba habajta. To je takav način izražavanja. Znači stave ispred he i na kraju he. Habajta. Ovo mora se naučiti na pamet. Kad hoćete kažete idem kući, ani ba habajta. Tako se kaže. Gde ideš? Idem kući. Habajta. Možda vi kažete babajt, idem kući. Ili lebajt. Idem u kuću ili idem prema kući. Oni će da vas razumeju. Ali ovo je način kako se u hebrejskom koristi ani ba habajta. Četvrta. I sad na ženski rod. Hi ba habajta. Hi ba a habajta. Zadnja rečenica. Hayom hu babajt. Danas je on kući, kod kuće. Tako je, danas je on kod kuće. Danas je on u kući ili danas je on kod kuće. Hayom hu babajta. Babajt, pardon. Hayom hu babajt. Danas je on u kući ili kod kuće, pravilnije. U našem jeziku. Ženski. Hayom hi babajt. Hayom hi babajt. Ženski rod. U ovoj lekciji, na strani 21, imamo vežbu, ima samo jedna vežba na strani 21, u pitanju je vežbanje množine, muške množine. Znači, sa desne strane imamo rečenice u okviru kojih se nalaze imenice, lične zamenice,
i glagoli u muškom rodu. Tu rečenicu treba da pretvorimo u množinu. Znači, desno su u jednini. Mi treba da ih pretvorimo u množinu. Kako se zove naslov gore? Hu Talmid. Hu Talmid. Šta to znači? On je učenik. On je učenik. I sada, s desne strane imamo jedninu, mušku jedninu, a s desne strane treba da upišemo mušku množinu. Ovde na vrhu imamo sliku muškarca, pored njega nešto piše, pročitaj. Jahid. Jahid znači muška množina. Pardon, jednina. Muška jednina, izvinjam se. Jahid, muška jednina. Znači, jahid, muška jednina. Levo, šta piše pored ove grupe? Grupe, vidite, tu ima i muškarci i žene. Šta piše? Rabim. Rabim znači muška množina. Ili su sve muškarci, ili su muškarci i žene. Rabim znači muška množina. Čitamo prvu rečenicu. Hu jeled. Prevedi. On je dečak. Sad vamo treba množina. Hem jeladim. Hem jeladin. Znači hu jeled. Množina od hu, od on, je hem. A množina od jeled je jeladim. Hu jeled, množina, hem, jeladim. Druga rečenica. Hu talmid. Hu. On je učenik. Množina. Hem talmidim. Hem talmidim. Treća rečenica. Ata lo medaber. Ti ne govoriš. Ti ne govoriš. Ata lo medaber. Kako bila množina? Vi ne govorite. Atem lo medabrim. Atem lo medabrim. Četvrta rečenica. Hu gar be Ašdod. On stanuje u Ašdodu. Hem garim be Ašdod. Oni stanuju u Ašdodu. Oni stanuju u Ašdodu. Šesta rečenica. Hu ba le eilat. On... A to je peta rečenica. Hu ba le eilat, prevod. On ide u eilat. On ide u eilat. Hem baim le eilat. Oni idu u eilat. Hem baim le eilat. Šesta rečenica. Ani talmid. Ani talmid. Ja sam učenik. Kako se kaže mi, evo sad učimo novu reč. Anahnu talmidim. Anahnu talmidim. Znači, ovde imate sa leve strane pisani slojima ispisanu reč. Znači, reč ani znači ja. Znači ja i muško i žensko. I muško i žensko kaže ani. Vidite? Ani. I muškarci i žene kad kažu mi, oni kažu anahnu. Znači od ani, ja, množina je anahnu. To kažu i muškarci i žene. I za muškarci i žene je ani, i za muškarci i za žene množina je anahnu. Anahnu. Anahnu znači mi. Anahnu znači mi. Znači, ani talmid, anahnu talmidim. Sedma rečenica. Ani lo more. Ja nisam učitelj. Anahnu lo morim. Anahnu lo morim. Morim je množina od more. Muška množina. Osma rečenica.
Ataba bajt, ti si kod kuće. Kako bila množina? Atemba bajt, vi ste kod kuće. Vi ste kod kuće, atemba bajt. Deveta rečenica. Ha talmid babajt. Znači ovo H ispred, tu možete isto staviti vertikalnu crtu. H talmid. To bi moglo se kaže, ovaj učenik je kod kuće. Ha talmid babajt. Kao ono u engleskom d, tje. Kako se piše? D. Ha talmid. Možda da bude samo talmid babajt. Učenik je kod kuće. Ha talmid. Hoće da ukaže specifično na nekog učenika. Ha talmid babajt. Deseta rečenica. A množina? A da, izvinjam se. Ha talmid babajt. Množina? Ha talmidim babajt. Ha talmidim babajt. Ovi učenici su kod kuće. Deseta rečenica. A ta me Anglija. Ti si iz Engleske? Znači me Anglija. Možete opet da poučite vertikalnu crtu između me i Anglija. Ti si iz Engleske? Kako je bila množina? A tem me Anglija. A tem me Anglija, vi ste iz Engleske, množina. Jedanesta rečenica. Hu mi Belgija. Hu mi Belgija. Možete posle mi da stavite crtu. Vidite, negde je me, negde je mi. I tu ima tu hebrejsko jedno pravilo, zove se bumaf. Kad je bmf, onda nije me, nego mi. Vidite, ovde je Belgija, b. I onda ovde nije me Belgija, nego mi Belgija. Da je neka druga reč na m ili na f, bmf, onda bi uvek bilo bi, a ne b, me Belgija, nego mi. Bilo bi mi Pakistan, mi Maroko, mi Belgija, bmf, bumaf, to se tako zove, ta pravilo se zove bumaf u hebrejskom jeziku. Mi hu mi Belgija, množina? Hem mi Belgija. Oni su iz Belgije. 12. rečenica. Ani lomed, ja učim. Anahnu lomdim, mi učimo. Anahnu lomdim, mi učimo. 13. rečenica. Ani gar alijad hana, ja stanujem pored Hane. Anahnu garim alijad hana, mi stanujemo pored Hane. Anahnu garim, muški rod. Zadnja rečenica. Hu gar alijad Jerusalim. On stanuje pored Jerusalima. Hem garim alijad Jerusalim. Znači hu jednina, hem je množina. Hem garim alijad Jerusalim. I u sledećem času ćemo učiti žensku množinu. Sad smo učili mušku množinu, u sledećem času ćemo da učimo žensku množinu. U opisu ovog videa imate linkove kako možete ovaj udžbenik da preuzmete i da oštampate. Ako niste u stanju da preuzmete i da oštampate iz nekog razloga, možete nam se javite na mail. U opisu ovog videa imate mail gde možemo mi za vas da to oštampamo i da vam pošaljemo. Vi ćete da izvršite uplatu. Mi ćemo da u Koprivnici oštampamo i da vam pošaljimo. Za one koji nemaju para da ovaj udžbenik oštampaju, mogu da nas jave. Imamo jednu količinu ovih udžbenika koje smo oštampali. Ja, naš prijatelj je donirao za one koji nemaju para da oštampaju, da im pošaljimo udžbenik. Znači, ne moraju ništa da plate, ni udžbenik, ni poštarinu, kurir im donosi na kućnu adresu, tako ako niste u mogućnosti, možete da se javite da vam besplatno pošaljemo primjerak udžbenika.
Za sada možemo samo u Srbiji da šaljamo besplatne primjerke udžbenika. To je bilo sve za ovaj put, tako da Bog, vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav!